Iako je dobio poruku od svoje porodice, iako mu je Mina kada je ušla rekla da ima i informacije o svemu, Mensur izgleda ne odustaje od toga i ne odustaje od Milice. On je rekao, ja sam dozvolio, vjerovao i volio i zaljubio se u nekoga ko nije bio iskren prema meni. To ne govori o meni nego o toj osobi, o njoj. Ja bih volio da nisam takav, ali to sam ja. Jednostavno, tako sam stvoren, ja bih volio da se igram sa svima, ali ne mogu. Na tim stvarima ću da radim vremenom. Smatram da Milićina majka ne treba da me tuži jer kod mene bude sve kako treba na kraju. Ja ću ispoštovati sve što sam rekao. Da ne bi slomio Milici srce, ja nisam pričao sa Minom, nisam bio ni sa kime. Mi nikada ne odustajemo dok svi ne poginemo. Mislim da treba da se opuste. Ja nemam ništa ni protiv Milice, ni protiv njene majke, govorio je Mensur sinoć u emisiji kod Darka Tanasijevića. I sa ovim, kažu neki, su protumačene riječi da on će biti sa Milicom dok je u realitiju i kada izađe napolje, raskinuće. Mensur je rekao da će da ispoštuje sve što je rekao. Sad, na što je on konkretno mislio, ne zna se, raznorazni ljudi spekulišu raznorazne stvari. Da će on nju da ostavi kada izađu napolje, da je on sa njom unutra samo zbog toga što je dao svoju riječ. Sad, mnogo priča je, a nama, naravno, ostaje da saznamo i da vjerujemo onome što će da se dogodi. A šta će se to dogoditi, saznaćemo uskoro kada se realiti zadruga i završi.